Pozdrav YouTuberi, pitanje je kakav je osjećaj kad si na steroidima. Evo sad ću da vam kažem, prvi dan ušpricaš se, ništa. Drugi dan, ništa, kao da se ništa nije desilo. Da li to deluje uopšte, da li ne deluje? Pa osjetio sam trećeg dana. Treći dan budiš se u 5 ujutru. Dignut mi je bio kao da mi nikad nije bio u životu dignut. Znači, ovo vam iskreno kažem. Bukvalno bio je ljubičaste boje. Posle te ljubičaste menjali su se neke nijanse, ali znam da mi je to ostalo u sećanju, pošto je bilo ono u 5 ujutru. Zašto bi se ja budio u 5 ujutru? Nakon toga, stalno si napaljen, tako da mora da piješ antiestrogene koji spuštaju estrogen. Znači, kad se špricate testosteronom, onda vam se diže i testosteron i estrogen, što vas dovodi u stanje hormonskog ludila. Ono što hoću da vam kažem, pošto svi pričaju kao, brate, kad je neko na steroidima, njemu ne može da se digne, upravo je obratno. Upravo ti se diže non stop i non stop si napaljen, sve dok ne prestaneš da ih uzimaš. Ali dok ih uzimaš, ti si enormno napaljen, tako da ako ne uzimate antiestrogene, onda bi verovatno silovali nekog čisto onako. To je to što se tiče napaljenosti. Da li ste nervozni? To je bilo pitanje. I stalno su me pitali, jesi ti sad nervozan, jel voliš da se biješ i tako to. Moram da vam priznam da sam primetio dok vozim, da malo sam onako nervozni i da više psujem i tako dalje. Ali inače ovako mislim da nema to neke razlike kad se radi o malim dozama. Ne znam, sad ne mogu da vam kažem kad bi šiknuo Roni Coleman, pa da vam kažem sad, to je tako. Znači, možda si više nervozni i više voliš da se biješ kad si ušpricam do kraja, ali ovako ne. Što se tiče dlakavosti, malo je povećana, moram da priznam, znači dlake brže rastu. Što se tiče bubuljica, evo vidite ovde, bubuljice su izražene malo više, mada sam ja uvek imao bubuljice i u mladosti i tako dalje, tako da ovde nikad nisam imao bubuljice. Znači, po rukama nisam nikad imao bubuljice, na leđima sam imao od uvek bubuljice, to je ono standardno. Samo ako nije po faci, meni je to okej. I opet kažem, to je od malih doza. A da li se osjećaš toliko jako, da li se osjećaš snažno i te fore? Sećam se, kad sam bio mlađi, kad sam imao 22-23 godine, jedan lik mi reče kad je počeo da uzima steroide, brate, kaže, ja se osjećam sad. Kad sam uzeo, ja sam se osjećao da mogu da probijam zidove, da mogu da radim šta hoću, mogu dve odjednom i te fore. To moram da priznam da se meni ne dešava i nije se desilo. Mislim da je to neki trip koji ljudi imaju kad kao uzmu nešto, to je bukvalno i kad uzmete protein ili kreatin, vi mislite sad mnogo sam bolji. Nisi bolji, nego jednostavno misliš ako nešto uzimaš da si zbog toga bolji. Inače, meni, znači kad sam uzeo steroide, ništa mi se nije desilo to da sam toliko kao nešto jači i tako dalje. Čak šta više, nijedna težina mi se nije povećala u teretani. Znači, kad sam imao 87 kila, prirodno dizao sam 160 na benču i sad dižem 160 na benču. Ali ljudi, sve ovo što sam vam nabrojao, moram da priznam da se meni već desilo. Sad će većina vas da misli da sam ja uzeo steroide i pre, jel tako? Ali nisam. Znači, bukvalno sve što sam vam sad rekao, dlakavost, bubuljice, napaljenost veća i tako, sve mi se to već desilo. A znate kad? Kad sam počeo da dižem tegove prirodno. Znači, kad sam počeo da dižem tegove prirodno i više sam mišića dodao, i bio sam jači, i bio sam potentniji, i više dlaka mi je raslo brže i tako dalje. Znači, jednostavno šta hoću da vam kažem, prirodno to je bio hormonski boost kad sam ja počeo da radim čučnjeve, mrtva, tegove i tako dalje. I ovo je takođe jedan hormonski boost. Ali to traje jako kratko jer telo hoće da to sroza, da to ne postoji. Sad, na primjer, kad uzem ono što uvek uzimam, običan testosteron, telo više ne reaguje, zato što hoće sad nešto drugo. Jedina bitna razlika koju sam osetio korištenjem steroida je ubrzanje oporavka. I zato ljudi koriste steroide, bukvalno zato što kad treniram ujutru u 11, ja posle 5-6 sati nemam osjećaj da sam trenirao. I kad odem u teretanu ponovo, opet dobijem pumpu. I to je jedino ono što mogu da vam kažem da je stvarno delovanje steroida i zato se i koriste upravo. E sad, ako bi koristili mnogo steroida, vi bi se mnogo brže oporavljali, ali, mislim, ja budala nisam da remetim svoje zdravlje i to savjetujem i vama. Tako da, trenirajte prirodno, ko hoće da se šprica, nek se šprica, pazite na vaše zdravlje, ja sam tu da vam pričam istinu i da vam kažem kako je, a vi sad vidite kako ćete.
Tako da, hvala ljudi što ste gledali. Ja ću sad malo da legnem ovde i da odmorim dušu. A vi nastavite da trenirate.